I pozdrav svima ljudi, ja sam Marko, a vi gledate novi vlog na mom kanalu. Za danas ćemo, to jest u ovom vlogu ću najverovatnije pripremati tortu i to ću vam snimiti ako budem mogao. Ako ne, snimit ću vam samo na kraju kako je ispala. Pošto je sutra rođendan mom ocu, preko sutra idem na slavu neku i tako, ne znam. Šta će se još dešavati, uglavnom, ako želite da saznate, naravno ostanite do ovog videa, do kraja ovog videa, pošto ja ne znam šta će se sve dešavati kroz nekoliko dana u mom životu. I, ne znam, vidimo se kasnije. Evo ljudi, kako ispala torta, sad ćemo da je ukrašavamo. Nadam se da vam se dopada kako sam je napravio. Uglavnom... prvo skuvate puding, odnosno 7 pudinga sa 300 g šećera i 1,5 litra mlijeka. To podelite u 3 dela, to jest prvo u to dodate jedan margarin, podelite u 3 dela. Mislim, to sve lepo izmutite, podelite u 3 dela, nek se malo prohladi. Onda još jednom promutite to mikserom. Dodajte u prvi deo 300 g keksa, u drugi deo 300 g kokosa i u treći deo 300 g oraha. I to sve ovako raspodelite. Jedno na drugo. Znači prvo ide keks, pa ide kokos, pa idu orasi. Mislim, fil sa keksom, kokosom, pa orasima. I to je to. Ostavite preko noći ili par sati da se to ohladi dobro u frižideru. I sada ćemo da dekorišemo. Nadam se da vam se dopada. Trebala bi da bude baš ukusna, tako da to je to sad odo da umutim 200 g šlaga, pa ćemo nešto da pokušamo da napravimo. I evo stavi, obložio sam ja šlagom, ostavio sam jedan deo šlaga, njega ću sada da obojim u plavo. I da stavim okolo tufnice, pa ću vam pokazati to. I evo kako ispala na kraju torta. Nadam se da vam se dopada. Valjda ćemo je preživjeti. I evo mene ljudi nakon 3 miliona godina. Ovako da vam pokažem šta sam kupio u 11. Na početku 11. mjeseca, znači da li ima neko da voli više zimu, novu godinu, Božić, odnosno badnje veče. Nego ja mislim da meni je, na primjer, najlepše godišnje doba badnje veče. Nije najlepše godišnje doba, baš ne znam ni šta pričam, koliko sam umoran, znači najlepše godišnje doba mi je leto, najvjerojatnije, a najlepši praznik u godini mi je Božić, to je badnje veče, nije Božić, nego badnje veče. Ovako, šta sam ja kupio, jesu dva papira za... kao uvijanje poklona, znači u DM-u, bili su po 100 dinara i morao sam da ih uzmem, znači evo vidite, ovaj ovako ima neke, tako dok se samo fokuzira. Znači, piše valjda Merry Christmas, ima jelke, pahulje i tako to, i on ima 5 metara, 5x70 i bio je 100 dinara, tako da sam morao da ga uzmem. I onda kada sam stigao kući, sam došao na ideju da napravim kao neki božićni ambijent u kom ću da se slikam, odnosno kao što imaju u onim studijima pozadine za slikanje, kao novogodišnje, pa sam onda otišao da kupim ovako neki. Da li vi to vidite? Da. Uglavnom, tako, tog je printa, znači ja ne znam sad mnogo sjaja na kameri kao da je ovo srebrna šljašteća, a nije, uglavnom takva je, i to ću onda da uzmem, i on je bio 5 metara, 5x70, isto bio 100 dinara, tako da sam uzeo i to. Prvo sam mislio da li stavim ovo, ali nekako mi je previše napadno zbog ove crvene ovako boje, i onda ću ovo lepo da isječem na 3 dela, i da polepim po zidu, i stavit ću tu jelku, sanke i još nešto, i slikat ću se. Uglavnom, vidjet ćete i taj video najverovatnije kod mene na kanalu kroz neki period. Da, što ima novo jeste da sam ove nedelje sad prošlo, ne znam ja koliko vremena od prošlog
javljanje. Uglavnom, ove nedelje sam ponovo bio online. Navodno, ovo je ova nedelja kad imaju srednje škole sve na 3 dana, pa posle i vikend kao raspusta, dok valjda osnovne škole imaju više. Uglavnom, šta da vam kažem još? Da, danas sam išao do škole da odgovaram nešto, posle sam ostao malo u gradu i ne znam šta da vam još kažem. Pa ništa, ne znam šta bi se još dešavalo u ovom videu. Ne znam, vidjet ćemo. I evo ljudi, samo da vam se javim. Malo prije sam završio snimanje videa, sad idem da ga editujem. On izlazi sutra, sutra je petak. Posle toga, nakon nekoliko dana će izaći i ovaj video, odnosno ovaj vlog. I tako da očekujte nešto veoma zanimljivo na mom kanalu uskoro. To bi bilo sve za ovaj video, ako vam se svidio ne zaboravite da ostavite like, subscribeujte se na moj kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!